Sa mnom u studiju je Miloš Adamović, nutricionista, trener. Dobro jutro i dobro mi došao. Dobro jutro, Aleksandra, i vama i vašim gledalcima. Miloše, mi nekako svaki put kada se vidimo pričamo o ishrani, pričamo šta je to zdravo, kako, na koji način upravo treba da započnemo dan, treba da započnemo jutro. Ti si meni ovoga jutra doneo, video si me sinoć da sam radila do kasno, pa si rekao, dobro, ja smatram da ti u ovom trenutku potrebno, a to je gvožđe. Šta je nama potrebno da započnemo lepo dan, pogotovo svima onima koji u ovom trenutku imaju probleme, a kad počne proleće, sve krene da cveta, pa negde se alergije i nameću kao najveći problem. Tamo to je dobro za gvožđe, ima i koprive u sebi, ona je dobra i za alergije, pa pričat ćemo i na tu temu. Jako je važno da znamo šta je to alergije, zašto se javljaju, da li je toga stalno bilo ili sad je učestalije i tako dalje. Pa po istraživanjima vidimo da je sve učestalije, da čak i ljudi koji nikada nisu bili u životu alergični, da su postali alergični na nešto. Da li je to ili hrana, ili su to neki spoljni faktori, jeste. Pa vidi, znači, alergija po nekoj definiciji najprostije znači da naš organizam prejako reaguje na neke alergene u našoj okolini, čak koje golim okom ne možemo ni da vidimo, a mi reagujemo na njih. Što znači da to nije stanje zdravog tela. Jer zdravo telo ne bi trebalo da reaguje na nešto što je u našoj okolini. Sad, pomenula si, kreće sad alergije, polen, to su ti respiratorni. Imamo i putem hrane možemo da budemo alergični. Možemo i na dodir, na primjer, kao što su grinje, mi njih i ne vidimo, a možemo da dobijemo neku, na primjer, koprivnjaču i da ne znamo čega. Da li si čuo za izmedbu bašvab? Jesam, one su jako veliko alergen. Najveći alergen, da. Da, one se pretvore u prah i mi to možemo da udahnemo. E sad, zbog čega se to dešava? Ima mnogo, sad rade se studija mnogo na tu temu i sad pokazalo se u većini studija da je to intoksikacija organizma. Znači, velika količina toksina u našim ćelijama, zatrovanost organizma u stvari jeste problem, pogotovo ogromne količine teških metala u organizmu i estrogena. Pokazalo se da sve više što koristimo plastike u zadnje vreme... Estrogen, ženski hormon. Tako je, ženski hormon, ali kako ga mi dobijamo? Tako što unosimo preveliku količinu plastike putem hrane u naš organizam i ta plastika izaziva stvaranje veće koncentracije estrogena. I primetit ćemo, na primjer, neke žene koje nisu imale... Neke žene koje izgledaju plastično, to sam mislila. Ne, nisam to. Koje su imale, na primjer, predispozicije za neke alergije, vidimo kad, na primjer, zatrudne da im se te alergije ispolje. Zašto? Zato što se povećala koncentracija estrogena u krvi i jako je to uska povezanost. U današnje vreme i muškarci imaju problem s time zato što unose mnogo estrogena i kroz hranu, a i kroz tu plastiku, i tako da bi bio negde savjet da se ta plastika izbegava maksimalno, se koristi keramika, staklo i tako dalje, da se ne koristi plastika. I imamo problem sa tim teškim metalima. Danas je to zastupljeno svuda. Imamo u hrani, u vazduhu, u vodi. Na sve strane imamo te teške metale koji nama prave problem na ćelijskom nivou i onda ćelije počnu da reaguju na nešto što je u našoj okolini i što mi zovemo alergenima. A kako mi to da izbacimo iz svog organizma? Evo, sad ćemo da objasnimo i taj deo priče. Jako je važno kada, na primjer, pričamo sad je sezona polena. I sad, to su biljke koje izbacuju svoj polen, tako se one šire i razmnožavaju. Ne trebaju im pčele, već im trebaju samo te polenske. Mi ne možemo protiv toga da se borimo. Naprimjer, daću vam primjer. Jedna stabljika ambrozije, ona je jako popularna da je alergija. Ona jedna stabljika 7 milijardi polenovih semena izbaci za svoju sezonu. Dobro, Miloš, ali ljudi su nekada živjeli isto tako u prirodi, živjeli su sa tom ambrozijom pa nisu imali problema. Pa ambrozija nije bila pre ovde na našim prostorima, nije bila ambrozija toliko, to je donešena, da kažemo tako, ta biljka, i ona je jako izdržljiva, može da trpi i velike minuse i velike temperature, i tako da se ona jako brzo širi, zato što, kažem, jedna biljka 7 milijardi tih polenovih semena izbaci i jako se mogu do 100 km u krugu da odu. Znači, jedna biljka u Beogradu je dovoljna da ceo Beograd ima problema. E sad, mi protiv toga ne možemo da se borimo. Nije problem, opet, kažem, u toj biljci, jer ona nije genetski modifikovana, ona je takva kakva jeste, nego je problem u nama. Znači, mi treba da menjamo neke navike kako ne bi naš organizam reagovao na nešto što ne vidimo golim okom. A šta treba da uradimo? Evo ovako, na primjer, da bi izbacili, postoji mnogo biljaka, znači Bog nam dao kako kreću ovi da cvetaju i polen da se stvara, tako nam dao da cveta i nešto što je lekovito za te probleme. Mi danas vidimo maslačak, imamo na sve strane. Maslačak i koren i cvet i list, sve je lekovito i može da se koristi u obliku čaja, jako je dobar za suzbijanje alergija. Pored toga imamo koprivu.
U isto vreme kreće i kopriva. To je ovo što si mi donao. Tako, ima tu, da, tu ima dosta semena koprive i mogu ljudi čak da koriste te semenke koprive, mogu da ubace u med, pa mogu da jedu sa medom, mogu da kuvaju čaj od koprive, a mogu da kupe, na primjer, ekstrakt u obliku neke tinkture za izbacivanje teških metala, to mogu da nađu na internetu, toga ima danas dosta, i mogu da piju u obliku kapi, tako da im to bude lakše nego da kuvaju te čajeve, ako im je to već teško. Znači, pored koprive i maslačka, koji su izvrsni. Imamo, na primjer, beli luk, ne možemo beli luk da zanemarimo. On sad pokazao se u zadnje vreme da ima kvarcetin u sebi. Najviše se počelo pričati o belom luku kada je krenula pandemija koronavirusa. Tako je. E sad, on ima toliku namenu i toliko veliki asortiman na što može sve da deluje. Evo, na primjer, u ovom slučaju ima taj kvarcetin u sebi i on suzbija upalne procese. A sva alergija koja se dešava u našem organizmu stvara tu neku inflamaciju. I tu je beli luk stvarno nezamenljiv. Kako da ga konzumiramo da se ne osjeti? Pa, birati između ljubavi i zdravlja. I zdravlja, nešto. Ne može jedno i drugo. I dobar je pored njega i ren. Znači, te dve biljke su stvarno za te upalne procese fenomenalne. Ne postoje čak ni lekovi koji tako mogu brzo, efikasno da deluju, a da nemaju neželjena dejstva. Stvarno su fenomenalni. Pored te tri... Znači, sve što je ljutkasto, pretpostavljam. Da, tako je, tako. Znači, da ima taj antiupalni svojstvo u sebi. Pored tih biljaka, trebalo bi da uzimamo biljke koje izbacuju te teške metale. A to su, na primjer, jedna od glavnih kod nas jeste rastavić. On je fenomenalna biljka zato što on ima u sebi silicijum dioksid. A ta silicijumska kiselina, ona razlaže aluminijum, pogotovo taj aluminijum se skladišti u mozgu i ona je jako efikasna da ga razloži, da ga izbaci napolje. Ja bih predložio ljudima da to koriste svakodnevno i kao preventivu, jer taj aluminijum svuda ga ima u vazduhu, ga ima najviše, ima ga u hrani, sva hrana je zamotana, videla si u aluminijumske one kesice i tako dalje. Tako da tih čestica aluminijuma svuda ima i taj rastavić bi trebao da bude na meniju u obliku čaja svakodnevno i kod dece i kod odraslih. Ja uvek volim da posavetujem nešto što nema neželjena dejstva kako bi mogli svi da koriste i taj rastavić je stvarno... I kada se sve to, Miloše, konzumira, kada mogu da se vide ti neki, da kažemo, prvi rezultati? Jer zaista ljudi koji imaju problema sa alergijama, oni apsolutno bez lekova kada dođe ovaj neki period, ne mogu. Ali zašto ne mogu? Zato što ne eliminišu uzroke. Da bi uspeo da rešiš problem alergije. Ja se slažem da on može da uzme u nekom periodu te neke histaminike, te lekove koje suzbijaju tu alergiju. Ali opet on mora da zna da to nije reši uzrok. Ne treba svaki godin pije lekove za alergiju, već treba nešto da promeni. Izbacivanjem tih alergena koji mu smetaju, naprimjer ako mu smeta kikiriki, neće da ga jede u tom vremenskom periodu dok se čisti od teških metala. Dobar je post. Post se pokazao vrhunski, pogotovo post ko može bez hrane ili da bude samo na sokovima. Da, zato što se na taj način telo jako efikasno oslobodi tih mrtvih ćelija i teških metala i tako dalje. I to bude čovjek ponovo rođen. Kad izađe iz tog posta, on stvarno posle može i da pojede nešto što mu je smetalo i da nema nikakvu reakciju. Znači, upravo je problem u nama. Ako će da uzima te lekovi, naravno lekovi u tim nekim teškim situacijama, bez njih ne možemo da se spasimo. Ja sad pričam o nekom vremenskom periodu gde ćemo mi da uzimamo konstantno tokom cele godine, na primjer, određene čajeve za izbacivanje teških metala, korijander je jako dobar kao začin, on ima te neke kelate u sebi koje imaju sposobnost... Džumbir, pretpostavljam isto. Tako je, džumbir je jako dobar i za upalne procese i za creva. I naprimjer, ti kelati imaju sposobnost da vežu teške metale za sebe i mi ih putem onda izbacimo napolje, eliminišemo iz organizma. Tako da su to neke stvari, te dve biljke su, naprimjer, nama dostupne, dobre su i neke alge, one također imaju sposobnost za izbacivanje teških metala, kao, naprimjer, hlorela, ona je jako dobra, može da se koristi kao začin, može u neke smutije i tako dalje. Tako da ljudi imaju tu, danas imamo makar dostupno, to su biljke koje su jako jeftine. Naprimjer, rastavić, to je jako jeftina biljka, a možda koristi jako puno. I to bi trebao koristiti konstantno. I sad, kad dođe taj vremenski period, znači mi smo koristili te biljke cele godine i došao je sad period proleća, kada sve cveta, ima dosta polena, mi treba da stanemo i da vidimo da li je naše telo reaguje uopšte na to. Znači, treba pratiti i slušati svoje telo. Sad će moći svi to da isprate za prvomajske praznike, za ove uranke. To jeste, ali nisu... Kada budu provodili vreme u prirodi. Ali nisu pre toga pili ove čajeve da mogu da ispitaju da li to... Ja savjetujem ljudima uvek da to piju kako bi isprobali da vide da li će uopšte imati reakciju. I dešava se mnogo puta, se dešava ko ljudi koji poste ili, na primjer, piju određene te biljke koje su dobre, kao što smo nabrali maslača, koprivu, kopriva isto vrhunska, ona
čak trenutno deluje kod ljudi koji ima suze oči, kijavica, imaju umor i tako da to su sve neki simptomi tih alergijskih reakcija. Oni kad popiju, na primjer, koprivu i popiju rastavić, oni bukvalno trenutno mogu da osete poboljšanje. Još pogotovo ako uzmu neke ekstrakcije u obliku kapi za izbacivanje teških metala. Ali, Miloš, često se dešava kada se ode kod lekara i kada se pita bilo šta kod pulmologa, alergologa za alergije, kažu to je genetski i onda često čujemo od lekara da alergije se ne nasleđuju, da postoji samo predispozicija za alergije. Koliko geni utiču i da li geni mogu da utiču na alergije? To je stara teorija, oni su nekad smatrali da je genetska predispozicija, to je prenošenje, da je to glavni uzrok i da je to problem. Međutim, to se smatralo negdje i čekali su tih maksimalnih 30% da će da uhvati. Mislim, međutim, mi smo odavno probili tih 30%, otišli smo na 50-70% alergije i onda su shvatili da uopšte to nema veze sa nikakvom genetikom, da se to ne prenosi, već da se to stiče upravo intoksikacijom. Znači, dete ako zdravo živi i ako roditelji vode računa šta će onda jede, on nikad neće doživjeti alergiju i ako ima predispozicije za to. Međutim, ako krene od malih nogu da se zatrpava sa nekom hranom i s nekim navikama koje su puni i teških metala ili jako loši za njega, onda će ta alergija se ispolji u jako ranim godinama. Tako da tu vidimo da nema veze sa genetikom. Ali šta ćemo sa decom koja su rođena? Toliko dece sada ima rođeno koji imaju sastojak iz mleka, ti ćeš sada da mi pomogneš. Laktoza. Ne samo laktoza, nego... Kazein. Kazein, bravo. Protein. Jeste. Koji su apsolutno rođeni i odmah im kažu da imaju taj problem. Znači, to je rođeno, to je beba. Može da se desi, znači, to su jako retki slučaje, da imaju problem u procesima varenja tih mlečnih proteina i da prosto nema enzime koji treba da vare taj protein i možda prave, to već nije alergija, to je netolerancija. Znači, to su dve različite stvari, netolerancija na neku određenu hranu može da bude kao što je laktoza, kazein, gluten i tako dalje. Nemamo prosto enzime, mehanizme da varimo i to su retki slučaje. Većinom alergije se stiču kroz godine i sad vi možete i u jako ranim periodu, kroz par godina, da se jako intoksicirate vaš organizam i da vaš organizam jako brzo pokaže i ispolji neke određene alergije. Tako da nije to problem. Naprimjer, kad smo pričali smo sad o nekim respiratornim alergijama, malo o hrani. Ali imamo, na primjer, jako zanimljivu priču sa tim grinjama. To je prosto neverovatno i sad to su ti... To mi golim okom ne vidimo. Ne može da se vidi. Ne možemo da vidimo i ne možemo da se borimo pred njih. Mislim, pokušavali su oni ljudi, su uzimali, ima neko istraživanje gde su usisavali jedan tepih. Da postoji kao ovo sada i posebni usisivači baš. Da, ali pazite što su radili. Uzeli su jedan kvadrat tog tepiha. Vuneni tepisi, znači oni najviše mogu da u sebi sadrže grinje, jer prave dobre uslove i debeli su i tako dalje, ima dosta vlage. I usisavali su 5 sati, jedan kvadrat su usisavali njih nekoliko. I samo su 4% uspeli da izvuku grinja, 96% i dalje ostalo tu. Kako se onda boriti protiv toga? Sad ću da vam objasnim. Znači, grinje su tako, oni su radili istraživanje, one trpe od minus 18, 3 nedelje su na minus 18 izdržale i ništa im nije bilo, do plus 56 izdrže. Jedino što im smeta jeste suvoća vazduha. Znači, kad nema vlage, kad jako su... I sad da kažem, na korist ovih nas muškaraca, većinom se žene bune ujutru kad muškarac ustane iz kreveta, ne spremi onaj krevet i ne sredi ga, nego onako ostavi. I onda se žene bune pa zatežu onaj krevet odmah da naprave kako treba. Međutim, šta se tu dešava? Mi tokom noći, u procesima evaporacije, hlađenja, mi pravimo tu vlagu i napravimo dobru podlogu za razvoj tih grinja na krevetu, da imamo i toplotu i vlagu i sve njima idealne uslove napravimo. I upravo ako bi pokrili odmah taj krevet i ako bi ga odmah ušuškali, zadržali bi tu vlagu i ne bi dozvolili da ispari ta vlaga i ostala bi ta temperatura. Znači, savjet, ne nameštajte krevete. Evo sam škad, ne morate da... Znači, sledeći put, ukoliko vam žena kaže namesti krevet, kažeš neću i imaš, možete slobodno da pokažete šta... Ja verujem da su muškarci znali ovo i pre nego što sam ja rekao, pa zato nisu ni nameštali. Tako da žene... Sad imaju i dokaz. Sad imaju i dokaz, da. Tako da trebamo da napravimo... Dobri su oni dehidratori što ima se kupe sa ventilatorom, što dehidriraju vazduh i tako dalje. To je jedino što im smeta. Znači, te grinje ne mogu da se razmnožavaju u tim nekim stranom provetravati i tako dalje. Znači, to je neke stvari gde će da bude suv vazduh i suva posteljina. Postoje sad i one kao posteljine koje ne mogu da se razvije grinje. Mislim, to su samo
dobre stvari za marketing i za prodaju. Mislim da to nema nekakvih uslov. Miloše, ostaćeš sa mnom u studiju. Sad će nam se uskoro pridružiti i doktorka Violeta. Sa njom ćemo razgovarati malo i na temu kvantne medicine. Koliko kvantna medicina može da nam pomogne da otkrijemo upravo da li imamo problem sa alergijama ili ne. Pravimo kratku pauzu. Evo, slede upozorenja za ove prvomajske praznike, barem kada su krpelji u pitanju. Dakle, obratite pažnju. Zaprašivali su krpelje. E sada, ukoliko kosili su, pripremili su sve što se tiče same prirode, pa sad, ali u svakom slučaju kažu da treba obratiti pažnju na krpelje, dakle ukoliko planirate sutrašnji dan da provedete u prirodi, kada dođete nazad u vaše domove, pregledajte sebe, pregledajte vašu decu i ukoliko dođe ipak da vam se neki krpelj zakačio, ne dirajte sami, idite kod lekara. Gledamo priču pa nastavljamo dalje. Evo, nastavljamo dalje. Nama se u studiju pridružila doktorka Violeta Stanimirović. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našli. Evo, negde ćemo se i uklopiti sa ovom pričom o alergijama. Dakle, doktorka, da li možemo alergije da detektujemo putem kvantne medicine? Pa evo, ja sam danas došla u rano jutro, miriše proleće, a ono puno alergena. Cveta cveće, cveta bilje, cveta drveće. Cvetamo i mi zajedno sa njima. A onda dolaze i posladice. Pa nam se pokvari šminka kada dođemo na posao, koliko nam suze oči, da. Pa vidite, slušala sam Miloša dok sam čekala ovo i mogla bi samo da nastavim sa vrlo konkretnim primjerima. Nedavno mi je... Pošto ja radim u tom fitness klubu Vož, kao što znate, kao konsultant, i jedna od naših vežbačica je došla sa jednim ogromnim promenama na koži, na celom telu. Išla je kod lekara, dali su joj antihistaminike, pomaže, ne pomaže. Išla je u alternativni centar za ispitivanje alergena. Hvala Bogu, mi smo svi, ako nas stavimo na te aparate, alergični na sve i svašta. Pošto je i Miloš govorio, nije ni čudo. Mi živimo u takvom jednom okruženju. Šta hoću da kažem? Naš imunni sistem je dobro uzdrman što u uslovima života u kojima živimo, što hranom koju jedemo, što izmenjenim vazduhom, koje je potencirano već u tim sezonskim periodima, počevši od februara do septembra. Znači, naša antitela, imunoglobulini tipa E rastu samo tako u koncentraciji, naročito kod osjetljivih osoba. I mastociti luče taj histamin i druge proinflamatorne materije. Šta raditi, kako raditi. Ja to sve mogu da detektujem kada mi ljudi dođu sa glavoboljama, sa zapušenim nosovima, ali i sa nadutim stomacima, sa promenama na koži, kao što sam ovo rekla. I onda pokušavamo da pronađemo prvo uzrok. To se ispoljava i kao dermatitis. Da, pa to upravo vam kažem. Ja sam imala taj... Znači, žena je 2 meseca išla od lekara do lekara i na kraju je došla i do mene. Iako sam tu i njoj je prvi put to jako prijalo kada sam je sprovela tu metaterapiju. A kasnije sam rekla, čekaj, ali ovo nisam zadovoljna ovim odgovorom. I onda sam primenila taj drugi aparat koji vi znate, RIKTU, koja ima u sebi meki laser, magnet i infracrveni, na jednu promenu, pošto je to celo telo zahvatilo. I to je bilo nevjerovatno kako se za 10-15 minuta ta najjača promena prosto smanjila, pobledela. E sad, znate, tu treba imati puno vremena raditi samo to, ali to je bio jedan eksperiment, kao što je Miloš govorio sa grinjama, da ta kvantna metoda deluje. Ono što je meni jako, jako dobro kad primenjujem kvantnu medicinu, ja ljudima kažem da dođu sa svim mogućim suplementima, sa svim mogućim lekovima, jer ta individualna, personalna, personalizowana terapija, bilo da je fitoterapija, bilo da je farmakoterapija, je jako bitna, zato što vi u stvari možete da izazovete suprotan efekat.
Gospođa jedna je imala problem sa crevima, našli smo parazite, ima parazite, nema parazite. Nismo stigle da proverimo orvažil, jer nismo imali metronidazol. Javila mi se posle 3 dana da ona ima problem sa disanjem. Pa rekao, jeste čitali tekst uputstva? Hoću da kažem da... Ali kako da se očistimo? Sve češće slušamo priču o parazitima. Dakle, nekako smo navikli da mi svoje kućne ljubimce sigurno jednom ili dva puta godišnje čistimo od parazita. Ali ne razmišljamo o nama samima. Dakle, i mi ljudi moramo da se čistimo od istih tih parazita, kao što ih postoje u crevima životinja, tako postoje i kod ljudi. Na koji način da se očistimo od parazita? Samo nemojte zaboraviti da postoje i ti toksini koje ti paraziti luče. I kada se raspadaju takođe i onda imate problem. Znači, ja tu zagovaram integrativnu medicinu. Znači, pre svega treba da se detektuje to. Teško se, ako se ne radi koprokultura, a često vam ne pada na pamet da radite koprokulturu, odnosno da feci se odnose, da se vidi, a imate probleme, bilo da je to nadutost, bilo da je to dijareja, bilo da je to neka tegoba u stomaku itd., znači, čovjek treba da, lekar treba da ispita pacijenta na sve moguće načine da bi razmišljao u onom pravcu u kome bi ta terapija integrativno mogla da pomogne. Ali kada dođemo na pregled, kada je kvantna medicina u pitanju, da li to sve može da se detektuje i pokaže? Da, jer ja prvo razgovaram s čovekom. To je najbitnije, da. Prvo razgovaram s čovekom, tražim sve ove papire lekarske. I onda ga pustim na dijagnostiku i onda proveravamo sve te suplemente, jer i suplementi mogu da doprinesu kontra efektu, a ne efektu zbog koga uzimate. I onda, ako treba, uputim ga na pravu adresu na koju treba da ode, ako je potrebno, kod lekara. Kod lekara oficinalne medicine. Pošto sam ja pre svega klinički farmakolog. Suplementi mogu, međutim, to je jedno sivo tržište i nisu svi uneti u registar suplemenata Ministarstva zdravlja. Da bi bili uneti u registar suplemenata, oni imaju etiketicu na pakovanju, da je rešenjem tim i tim, taj suplement unet u registar, znači da je iza njega stoji jedno stručno mišljenje pozitivno od strane bilo farmaceutskog fakulteta u Novom Sadu, bilo farmaceutskog fakulteta u Beogradu, da je kvalitativna i kvantitativna i mikrobiološka i analiza urađena, kao i prisustvo na teške metale. Govorimo o teškim metalima koji mogu da izazovu alergiju. Mi imamo sad razne suplemente iz raznih delova sveta koji se uvoze na ovaj ili onaj način, ali nemaju svi ti takve propratne papire. To je jedno sivo tržište koje još nije uređeno. Prva stvar na koju treba obratiti pažnju, pogledati da li postoje ove etiketice koje ste sada spomenuli i dakle nikako na crnom tržištu kupovati ne samo tu suplemente nego bilo koje lekove. Ali Miloš, evo, spomenuli smo parazite. Na koji način da se čistimo od parazita? Pa ja uvek volim da se okrenem toj, ajde da kažemo, prirodnijoj varijanti gde nemamo neka neželjena dejstva. Ja se slažem, naprimjer, evo, doktorka je rekla da bi parazite detektovali organizmu, imamo nekoliko metoda, ali pokazalo se, naprimjer, da ako ih nema u stolici, nađemo ih putem kvantnog aparata, tako da je tu uvek pitanje da li treba čistiti ili ne treba. Ja sam uvek za to treba očistiti preventivno, ne može da smeta. Imamo 3 biljke koje su jako efikasne, pelin, karanfilić i crni orah. Pelin i crni orah ubijaju efikasno parazite, a dok karanfilić ubija njihova jajašca. Tako na taj način suzbijamo njihovo razmnožavanje i to bi trebalo da radi čovjek, zdrav čovjek. Ne može da škodi, jes. Jednom godišnje da se uradi, na primjer, pošto ih mi unesemo, u 1 cm zemlje imate preko 50-60 hiljada različitih vrsta parazita, pogotovo kod dece, oni se jako dobro razmnožavaju, tako da postoje dobre i loše bakterije, parazita nemamo ni jednog dobrog, tako da svi su loši, treba ih eliminisati i jako je važno da ljudi kada koriste tako neke preparate za čišćenje parazita, oni tako kada se ubiju, oni mrtvi završavaju jete, tako da je jako važno uzimati neke lekovite biljke koje su dobre za čišćenje i jetre u istom tom trenutku, kako bi i jetra se rasteretila tih, tako reći,
mrtvih parazita, tih toksina koje oni stvaraju, doktorka je to lepo objasnila. Tako da je uvek treba sa više strana posmatrati i delovati onim nekim prirodnim metodama, da ne bi došlo do nekih invazivnih koje bi hteli da izbegnemo. E tako. Moram samo da dodam nešto. Znači, cilj, mi ne možemo da budemo sterilni, govorimo o organizmu, i ne možemo da... Pa ni ne živimo u takvom okruženju. Prvo, sami znate da za varanje su potrebne dobre bakterije, jel? Kad dođe do pada imuniteta, dolazi do poremećaja flore, Escherichia coli je već poznata, i onda nastaju problemi. Cilj kvantne medicine i fitoterapije jeste da se u stvari organizam sam poboljša što se tiče snaga imuniteta. Da se ti imunoglobulini G i takozvani mastociti, ovi te limfociti, podignu do nivoa da se oni mogu izboriti sa svim agensima koji uđu u organizam. To se postiže metodom kvantne medicine, metodom fitoterapije, jer vi ne radite samo u smislu eradikacije, čišćenja, već istovremeno i jačate, kad kaže, dobro je za jačanje organizma. To često piše na tim suplementima. To je u stvari cilj svih tih aktivnih principa koje se nalaze u biljkama. Da pojačate, znači s jedne strane da smanjite snagu agenasa, a s druge strane da podstaknete ove imune elemente, znači govorimo o imunoglobulinima ovim, koje sam spomenula, G i te limfocitima, da oni budu prvi nosioci na prvoj liniji odbrane organizma. Eto to. Ali kada je sam organizam u pitanju, često možemo da čujemo pH, baznost, kiselost, koliko je u stvari važno držati to u nekom, da kažemo, balansu? Hoćete vi? Mogu. Možda ste notio, samo izvolite. Da, mogu, kako se zove. Što se tiče toga da li je bazno, da li nije bazno ili kiselo i tako dalje, cela ta priča potiče, mi imamo u organizmu jednu homeostazu i ona uvek teži da bude u ravnoteži. I naše telo će se uvek boriti da ta pH krvi uvek ostane ista ili da se jako malo menja. Međutim, šta se dešava? Mi imamo te puferske sisteme ili te puferske organe koje imaju tu sposobnost da tu homeostazu drže kako treba. Međutim, dolazimo u situaciju da danas toliko lošu hranu jedemo, ne samo hranu, nego proizvode, to više nije hrana, pošto ne hrani, nego proizvodi. Kada jedemo toliku količinu proizvoda, ti naši puferski organi imaju svoje neke limite, oni ne mogu, ne rade beskonačno, da mogu da non stop vraćaju. I dešava se u nekim situacijama da se ta pH naruši, gde organizam mora da izlači neke kalcijume, na primjer, iz kosti, pošto su jako bazni, da reguliše na neke drugačije mehanizme tu pH, i to može da našteti našem organizmu. Znači, jako je važno, ljudi, najprostija podela, biljke i biljna hrana većinom bazna, dok životinske namirnice su pH nisko, kisele su. Kiseli su proizvodi. Tako da trebamo da balansiramo između toga. Opet, s druge strane, treba dominantno u tanjiru da bude neka biljna hrana. Tu i tamo može da prođe i neka mesna, ali tu je taj neki balans i treba ljudi da vode računa da jedu hranu, a ne proizvode. I tu je ta velika caka. Kada jedemo proizvode, oni su pojačani sa pojačivačima ukusama, glukofruktoznim sirupima, sa tim nekim emulgatorima, konzervansima i tako da. To je sve ono što je neprirodno i to remeti taj naš pH i smeta našim puferskim organima, troši ih bez potrebe. Ali evo, Miloše, i ti i doktorka imate veze sa sportom i radite i sa sportistima. Dakle, kažeš, ne treba konzumirati životinske proizvode. Životinske proizvode, da naša treba, u stvari nisu dizajnirana na taj način, ali doktorka, koja je vaš stav po tom pitanju? Da li ste i vi smatrate da je ta teorija da apsolutno na dnevnom meniju treba da imamo isključivo voće i povrće, a meso jednom nedeljno ili mesečno? Laka hrana je, mislim, imperativ za način života.
Što se tiče sportista, oni takođe imaju svoj meni koji je vrlo određen, ali ono što sam htela da kažem to je da dolazi era sladoleda. Slatkiše već po 15 minuta na reklamama govorimo o raznim čokoladama i keksovima. Ako okrenete pakovanje tog proizvoda nazad, vidjet ćete koje se... Tako je. A onda samo uporedite na Viber grupama, sad već to jako puno i dugo kruži, koji su to sve emulgatori koji utiču na narušavanje zdravlja organizma. Nisu svi emulgatori prirodnog porekla, sintetskog, i to je jedan od i takođe elemenata koji izazivaju alergije. Ja moram samo da vam kažem da meni ljudi dolaze sa alergijskim vaskulitisom. Alergijski vaskulitis znači sa dijagnozom koju ja vidim na kvantnoj medicini, označava da je to upala takozvane tunike intime. To je onaj prvi sloj krvnog suda koji je u kontaktu sa krvlju. Možete vi misliti, kada krv prođe kroz takav jedan upaljeni deo, gde sve prenosi te alergene? Onda nije čudo što se čovek osjeća umoran, što ima zapušen nos, što ima nadut stomak, što ima otoke i tako dalje. Hoću da kažem, maksimalno izbjegavanje šećera, naročito ovih belih šećera, zato sam Miloša pustila da prvi priča, jer on je nutricionista, jeste imperativ, naročito u ovo današnje vreme. Gde nam svima fali serotonina i negde, evo ja sam jutro svoje započela posle nespavanja, rekla sam kolegama, dajte mi jednu toplu čokoladu da podignem šećer, ali to u stvari nije dobro. Evo, upravo je doktorka rekla da dolazi, na primjer, do zapaljenja tih krvnih sudova. To je strašno šta se danas dešava, ali zašto dolazi do toga? Zato što su nam creva uništene. Oni su prva odbrana. Kada mi unosimo, na primjer, neke genotoksine, unosimo, na primjer, E407 kroz meso, on je jedan hidrokoloid koji ima sposobnost da pravi ranice na crevima. To se zovu propustljiva creva. Kada takva creva propuštaju određene toksine i otrove u krv ili određene proteine, aminokiseline koje ne bi trebale da uđu bez dozvole, onda naše telo pravi antitela na te određene proteine koji posle mogu da napadaju naše krvne sudove. Možete vi zamislite kad je unutrašnji deo krvnog suda uništen, šta je to sve prošlo u tu krv od tih otrova koje smo mi uneli ili tih konzervanasa ili tih pojačivača ukusa, šta je sve prošlo u krv kad je krv počela iznutra da se oštećuje. Znači, nešto ulazi u krv što ne bi smelo da uđe. Zašto ulazi? Zato što smo dobili odličnu podlogu da napravimo propustljiva creva, da uništimo creva i zato je dobro što je doktorka rekla da treba da unosimo prebiotike i probiotike, nešto to će da održava našu crevnu floru uvek na jednom kvalitetnom nivou, a upravo je to izbjegavanje tih, pogotovo veštačkih konzervansa, veštačkih dobijenih aroma itd. jer oni upropaštavaju naš digestivni trakt. Kada nam je organizam upropašten, kao što je moj, kao što si ti rekao, doneo si mi gvožđe, dakle gvožđe, koprive, kada su u pitanju alergije, hvala vam puno što ste bili... Pod uslovom da nemate enteritis i upalu creva, jer onda to neće da dobro apsorbuje ako creva nisu zdrava. Imaju vitamin C. Ali zato, kada su... Da, C vitamin. Da, i kada su prirodni proizvodi u pitanju, i kada su suplementi u pitanju, ili bilo koji lek, ništa nemojte da uzimate na svoju ruku, ukoliko niste sigurni, postoji, ukoliko ne volite medicinu, postoji kvantna medicina, dakle, koja detektuje... I C vitamin u visokim dozama. Eto, i C vitamin u visokim dozama, koji ne može da škodi. Hvala vam puno što ste ovog jutra bili moji gosti.